Pozdrav ljudi, evo me u dvorištu, malo sedim, izašla sam za divno čudo, nema komaraca. Ne mogu tamo da snimam, zato što Loknica laja na Lea, a Leo uporno kopa zemlju, ne bi li prokopao tunel do Kine da pobegne od nje, brate, znači koliko je ona... On se nije tako ranije ponašao, znači od kako je ona tu, on kopa u dubinu, znači i napravio je prašinu tamo sve, evo pogledajte ga. Znači napravio je prašinčinu, ne znam kako se vidi. Da li će da se, evo ga sad se vidi, vidite Leo kopa tu i pravi prašinu, znači stigo je do armature, ono. Ona laje, on kopa. Ne može da je sluša više. Definitivno, znači, kako žene utiču na muškarce, eto, možete vidjeti to i na, kod pasa. Znači, žene kad krenu da pričaju bla, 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 gotovo je, svi muškarci beže, ukopavaju se. Ukopavaj se, Šinko. Kako se kaže. Danas sam za malo zaboravila da snimim video, znači, otišla sam do prodavnice i, kako se zove... Sva sam nešto sparušena, umorna, mačke mi izgubila naočare, pa sam našla ove druge, pa sam ih popravila. Bilo mi je ovde falilo ovo što se naslanja na nos, pa sam ih popravila, znači, ali one crvene mi se više sviđaju, lepše mi stoje. A imam jedne koje su mi razbijene i imam još jedne koje imaju fotogrej. I kako se zove, evo ih opet su počeli. Opet su počeli. Ja tamo ne mogu da priđem uopšte od njih, da snimam, znači, što se tiče Lokicine gazdarice, uopšte mi se ne javlja, ona je meni rekla 5-6 dana će da je ostavi, pa prošlo je više od 10 dana, koliko je Loknica kod mene, ja mislim, ne znam. Mislim, sreća, pa ja imam hranu, ostavila je ona meni i za hranu, isto kupila sam hranu, ali sam kupila zajedno da, za Lea i za nju, tako da, nisam kupila tu sitnu, ona nju hrani hranom za mačke, a kad hranite psa hranom za mačke, hrana za mačke je malo masnija, jača je i nije baš preporučljivo, bolje hraniti sa hranom za pse. Ja sam tako kupila dva velika džaka, mislim ona malo pojede, nije to ništa sad strašno, znači u svakom slučaju gazdarica je zaboravila, a Leo je odlepio, znači, a ona samo laje, ona ne da nikom, u stvari ona me čuva, Leo me ne čuva. Leo pusti svakog da prođe, ona kida, znači kad su bili jesu juče bili preključe, više se nije ne sjećam koji je dan, ovi ljudi iz Telekoma da vide, pošto mi ne radi fiksna linija, ona je tela da ih pokida, mala, znači laje, morala sam da je držim dok, pošto je tu gajtan kod ulaznih vrata, dok su oni to pregledavali i sve, bili su unutra, pogledali su fiksni, sve su živo ispregledali, znači i neka greška je kod njih u centrali. U svakom slučaju Loknica je, brate mili, kao zmaj. Znači ona laje, ona kida, ona ne da nikom da mi priđe, bre. Ona mene čuva, znači, a Leo, evo, Leo se samo ukopava. Vidi, pogledajte ga, molim vas, koju on pršinu digu. Pogledajte to. On je digao oblak pršine, on se ukopava. Ne može da je sluša više, ne može da je podnese. On se tako nikad nije ponašao. Pogledajte ga kako kopa. Znači, to je sve od Loknice. To je sve od Loknice, znači ona laje i on ludi, i kad ona ne laje, on se smiri onda. Tako da, eto ljudi, ovo će biti malo kraći video, pošto nemam vremena za upload, ajmo na brzinu da vidimo šta rade mačke, jel su na prozoru. Loknicu neću ni da snimam, njoj ne može da se priđe, znači katastrofa. Gde si, Jupile? Šta kažeš? Šta kažeš? Njau, a što ti to mjau znači? Ajde, prevedi nam. Gdje je mali Mika? Ne kidaj to, ne kidaj to. Ti si jedan macak, cacak, evo ga mali, egzibicionisti. Šta radite na prozoru? A šta radi mačke moje na prozoru? A ja sam se odmah raširio, ja hoću da grickam. Ja hoću da grickam, hoću ja, ali ja sam mazja grickala. Vidite ih šta radi. Vidite ih šta radi.
Vidite, oni tako mene čekaju da ja izađem napolje, nađiđe se na prozor i onda da vi njih vidite. Vidite kako su blesavi. Kako su blesavi. Jao, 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 jao. Jupili, jupili, Mika. Ovi ostali spavaju tamo, otimaju se oko neke gajbe. Dobila sam gajbu. Ovaj, u prodavnici nije imala kese i onda mi strpala stvari u gajbu. Ovaj, i tako sam nosila iz prodavnice. Eto, odete ovde u prodavnicu, odete u prodavnicu, dobijete gajbu. Ovaj, šta da vam kažem. Evo ga Leo kopa, vidite ga šta radi. Ne može da se priđe. Leo, šta radiš to? Leo? On je iskopao, pogledajte dole. Vidi se armatura. Ukopavaš se, Šinko. Šta to radiš? Šta to radiš, jeli, Leo? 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 Hoće Leo kečić? A vidite nju, vidite nju. Upetljala se, upetljala se i vuče sto. Sad moram da je odpetljam. Eto tako ljudi, Lokica je zaboravljena od gazdarice, ja je čuvam. Leo je poludeo od nje. Ovaj, tako da ništa, šta da vam kažem, završavam ovaj video pa se vidimo večeras u live. Pozdrav, bum!